Dobar dan. Dobrodošli na 13. epizodu podcasta Filmfix. Moje ime je Miloš Stojković. Pored mene je... Miloš Stojković. Koji je najveći fan. Ne znam, ništa nisam smislio danas. Mogu si da kažeš najveći fan onako ironično Gerarda Butlera, pošto sam sinoć pogledao jedan film s njim. Je li to stvarno ironično? Ima nekoliko filmova njegovih koji su mi gledljivi uprkos njemu. Ovo je od sinoć bio jedan od tih. Šta si gledao? Hunter Killer. A zašto? Radoznalost, morbidna radoznalost. To deluje film koji kao da je zalutao otprilike iz onog prvog perioda Hladnog rata, nešto sa kraja 80-ih. I u suštini, uprkos, kažem, Gerardu Butleru, pa gledljiv je. Zapravo je nekako Gary Oldman uspio da bude gori od Gerarda Butlera u tom filmu, ali zato što ima tako nezahvalno napisanu ulogu, ja prosto zamišljam kako je svoje vreme snimanje bio u glavi ono kao, dajte mi novac da idem odavde. Bukvalno svaku repliku je odurlao i na kraju mi nije bilo jasno zašto je u filmu. Prvo sam mislio da će ono da se postavi da bude jedan od glavnih negativaca, međutim, onda samo u nekom trenutku, iako sve vreme film ide u tom pravcu, onda na kraju prosto samo nestane iz filma, kao, to je to. Nemam nikakvo objašnjenje, eto, tu je. Bio je Gary Oldman, čisto da... Možda više nije želeo da glumi. Pa, možda. Ne, film traje 2 sata, to je glavna zamerka. Kao, ovo bi pre 25 godina snimio Steven Seagal, film bi trajao sat i po i bio bi nešto zabavniji. Ali dobro, nećemo više o tome. To inako se više ne daje, mislim... U bioskopu već mesecima, tako da... A video sam da će biti onaj film o kome smo pričali, The Vanishing, ići će u bioskopu. U bioskope, ozbiljno, obož. Tako da ne znam, eto razloga, Butler ima neku vezu, izgleda što... I Geostorm je išao. Da, svaki njegov film ide u bioskope. Da, fascinantno. I svaki film Keanu Reeves ide u bioskope. Da. Kao što je išao onaj replika, sad ide onaj... Za to imam više razumevanja, ali da. Sad ide onaj wedding, destination wedding. Da. Ne znam kako njihovi filmovi završavaju uvek, koliko god bili... Mislim, mogu da razumijem za Keanu Reevesa, ali malo mi je ono kao čudnije za Gerarda Butlera, ne znam. Na vašu sreću nećemo više pričati o filmu The Hunter Killer. Za sve vas koji ne znate, ovo je Filmfix, vaša nedeljna doza filmskog fiksa, podcast o svemu i sveta filma, u kome govorimo o najnovim trailerima, najnovim filmovima, najnovijim vestima i to radimo jednom nedeljno. Ako vam se sviđa ovo što radimo, lajkujte, šerujte, subscribeujte se i podelite sa prijateljima. Ako želite da nam pišete, možete na filmfixpodcast@gmail.com. To možete naći u opisu, kao što možete naći linkove gde možete nas da zapratite. Miloš je na Facebooku milošcvetković.735. Ja sam na Nemiloš, Nemilosh, na Fejsu, Instagramu i Twitteru. Slobodno možete tamo da nam pišete ako želite da budete deo podcasta. I ovo će biti, ja mislim, još jedna kraća epizoda, što nemamo mnogo toga da pričamo, dok će sledeće dve opet biti vratno duge. Da. Jer je već sledeću ćemo morati da snimamo u ponedljak, zato što je u nedelju dodala Oscara. Da. A epizoda nakon toga biće završen fest, pa ćemo da pričamo sve što smo gledali na festu. Tako da će se sledeće da je verovatno opet preći 2 sata. Računujući verovatno neke filmove koje nismo gledali, pogledali smo i pre festa, nismo pričali do sada, ima takvih uopšte. Sada imamo 2, ova trenutno koje se vrte kod nas po bioskopima, to su Alita Battle Angel i Happy Death Day to You. I evo, ovo se prvi put desilo. Svako je pogledao po jedan. Bez dogovora. I pričat ćemo oba, ali daćemo onako samo jednostrane mišljenja. Ali pre svega toga, ajde da krenemo sa trailerima, kao i uvek. Prvi deo podcasta posvećujemo trailerima. Imamo 6. Prvi je, ićemo hronološki bukvalno kako su se pojavljivali. Prvi je The Curse of La Llorona u režiji Michaela Chaveza, ali ovde nije bitno ko je režirao, nego ko je producirao, a to je James Wan. I ovo je onako toliko bonovski film i to počinje da me iritira i ja sam rekao, evo sad kad smo gledali zajedno, ovo kao da je Bon režirao ili ovo deluje kao Conjuring i onda sam vidio da je on producirao i okej su mi donekle ako ih izdvojimo kao prvi Sinister i prvi Conjuring.
ne Sinister, prvi Insidious i prvi Conjuring, ali sve što je proizvelo iz toga u posljednjih 7-8 godina sve više i više i više mrzim. I ovo deluje kao onako spoj svega što mrzim oko tog generičnog horora koje stvori James Wan. Šta misliš ti o ovom traileru? Da, pa tu ja jako brzo zapravo taj stil, da kažem, horora je uspio da sklizne u neku varijantu potpunog manirizma, tako da ja sam trailer video u bioskopu pre nekoliko dana, u petak čini mi se, i uspio sam umeđu vremenu da ga zaboravim, sad sam ga ponovo pogledao i zaboravit ću ga vjerojatno do sutra. Zapamtit ću vjerojatno jedino što nisam čak ni tako kad sam ga vidio u bioskopu, potpuno ono je bilo ok, šta je ovo, ajde, nek se završi da počne film. Evo sam zapazio da, ne mu se neko zove glumac, ali Tuko iz Breaking Bada igra u filmu, i vjerojatno će mi to jedino ostati kao informacija u glavi, inače ovako to je potpuno neinteresantno. Mislim da neću da ga gledam uopšte. Jedino ti, kao što smo imali ovaj horror The Final Wish koji si ti... Koji sam ja pogledao u trenutku ono mazohizma, kao hajde. Ja mislim da ćeš da imaš trenutak mazohizma što se tiče ovog filma. Pa možda. Mada ovaj The Final Wish je bio na momentu nenamjerno smešan, sad ne znam za ovaj. Pa, ali da, baš mi sve više smeta ovaj vanovski stil režije i horora. Pogotovo kad ne režirao. Da, a sad dobro ovdje producira, ali ima i negdje gde nije ni... Ovo je se prelilo na ceo Hollywood. Da, da, da. I ima mnogo filmova, nekoliko filmova godišnje izađe koji su u ovom maniru. I ne znam kad će da bude kraj ovog trenda jer me smara više. I ovo je vjerojatno neka španska, meksička legenda, je li tako? Verovatno. Ili su izmislili... Ali nije bitno. Ne. Ali nije bitno. Da. I pes, što se mene tiče, ovo... Da. Baš neću gledam. Znam da će ti ide i bit će u bioskopima kod nas. To je uskoro, ja mislim. Ne, ja sam baš... Pa zar nije pisao neki april, čini mi se? Tako nešto, da. Mislim, možda krene nakon nas ranije. U bioskopu ga 100% ne gledam. Kod kuće daću mu 20% šanse. Ali to ako ono... Mada i... Bilo i ovih drugih filmova gde ono kao budu sjajnije recenzije, da. I opet se to meni ne sviđa. Da. Idemo sljedeći trailer, koji se pojavio je Tolkien, Dom Kurokoski je reditelj i Nicholas Holt glumi J.R.R. Tolkiena. Teaser pokazuje, stvarno kratak, minut. Da, da, tako nešto. I ovo će biti kao neka vrsta magičnog realizma. Da, da, pa... Jer sve pokazat će Tolkienov život, i on je bio i jel, u Prvom svjetskom ratu, i u ono doba industrijske revolucije, i vjerojatno kako je sve to utjecalo na stvaranje srednje zemlje, i svega u srednjoj zemlji, i bukvalno vidimo vizije, kako on vidi neke delove on, rata kao Saurona ili Nazgule ili orke, da. I tako, šta misliš o ovom? Pa ne, to je dobro rješenje, da to ne ispadne, da se ne utopi u sve ostale biografske filmove, nego da, eto, vizualno iskoči, da bude malo drugačiji u odnosu na druge slične filmove. To je dobro rješenje i već u tom teaseru stvarno izgleda vizualno impresivno. Opet, Holt je dobar, Nicholas Holt je dobar izbor za glumca, tako da to je to. Tvoja ljubav da prema Tolkienu. Osim što sam, jel te, čitao Gospodara, stvarno nemam nešto posebno da sam čitao njegovom životu, da sam upoznao sa time. Samo jednom. Aha. Samo jednom, tamo kad je u prilike trebalo. Posle, mislim, gledao sam naravno Jacksonove filmove, ali nisam, da kažem, toliki fan da sam sad se nešto bavio i njegovim životom i ulazi u te detalje. Vrati, znaš osnove. Biće mi interesantni, možda će mi biti čak interesantniji zbog toga. Ja sam veliki fan Tolkiena, čitao sam i Gospodar prstenova i Hobbit i Silmarillion 4-5 puta svaku knjigu, verovatno. I on mi je i dalje posle Martina najbolji, ne najbolji, omiljeni fantasy writer. I jednostavno volim tu toplinu kada čitaš njegove knjige i tu pomalo nevinost koja ajde s jedne strane i malo prilaziđena, ali sviđa mi se to. I ovo će, čitao sam jednu njegovu biografiju, ali baš odavno. Uh-huh.
i on čitam internet u njegovom životu. Tako da ovo, jedva čekam stvarno da vidim. Ovo će biti dobra prilika Hall da se malo onako pokaže u glavnoj ulozi. Da. Ko je tebi omiljeni fantasy pisac? Nemam omiljenu fantasy pisac, najiskrenije, pošto za razliku od naš fantastike horora, mnogo slabije čitam fantasy. Kao šta više, ako bi morao da izdvojim omiljeni fantasy roman, to je opet onako na granici u smislu da je više urban fantasy, Utkani svet Clive'a Barkera, koji je opet poznat više kao horror pisac. Da, da, više. Ali, recimo, posle toga bi vrlo visoko bio odma i Gospodar prstenova. Jesi čitao Martina ili Jordana? Ili... Martina sam u jednom trenutku počeo, onda sam odlučio da, za razliku od nekih drugih, ja prvo pogledam tu seriju, pošto će, ako ništa drugo, serija će biti završena za Game of Thrones, za serijal Pesme Lede i vatre, još nismo sigurni, tako da, kad ga završi. To imam ta neki generalno stav kad su u pitanju serijali, pošto generalno ne volim da čitam, ne volim serijale, a i ne volim da ih počinjem ako nisu završeni. Ok, ali mnogo propustiš. Ne, verujem, ali ok, nekom trenutku. Nemam onaj problem, tipa, ako sam to gledao u formi filma ili serije, da čitam. Ali u planu ti je da čitaš nekada? Nekom trenutku, da. Ok. Ako završi. Ma, i ako ne završi, ja sam sve više mirim sa činjenicom da možda nikad neće da završi, ali to ne oduzima od toga koliko su prve pet knjige. Onako sve ako on ne završi, završi će neko. Sigurno. Možete, da. Sigurno. Da. Mislim da je on nešto, ali da je dao neku izjavu da će to rešiti sa advokatom, da će dati zabranu da bilo ko završi ako on ne završi. Tako da možda se i to desi. Naprimer, ili je to rekao samo da bi fanovi bili onako malo umireni u smislu mat završiti. Naprimer, Robert Jordan, koji je pisao Točak vremena, da, koji sam isto čitao, 14 knjiga, on je pisao prvih 11, pa je preminuo i posle je Sanderson nastavio. Trebalo je bude 12 kao jedna posljednja, ali se to pretvorilo u 3 knjige. I on je pisao posljednjih 3, tako da... I dešavalo se to, vidit ćemo šta će biti. Mislim, nadam se da će on završiti kad tada, ali otišli smo sada na neku drugu temu. Da. Sada vidit ćemo na letu negde, ja mislim da se Tolkien, biografija, mislim, biopic Tolkiena pojavljuje. Treći trailer je Frozen 2. Frozen 1 je zaradio sve pare ovog sveta tada kad se pojavio. I sva deca vole Frozen, sad nismo ni ja ni ti ovde ciljna grupa. Ja do te mere da čak i dalje nisam pogledao Frozen. Ja jesam i dalje nisam ciljna grupa, ništa ni... Za razliku od nekih Pixarovih filmova ili možda filmova, ne znam, Laike ili gde... Ili Disney proper, gde mogu da, no, onako da nađem... gde mogu da nađem nešto sa sebe, ovo je stvarno bilo baš za decu. Ali ne možemo da ne pričamo o ovom filmu, jer će verovatno... Ovo nije nemoguće do 2 milijarde da dođe. No, nije nemoguće. Animacija je stvarno impresivna. Što je jedan od prvih kadrova koji vidimo, to je uzburkano more i... Da sam samo video taj kadar sa morem, da tu nema nikakvih očigledno animiranih likova, pomislio bih da je to iz nekog igranog filma, jer deluje potpuno fotorealistično. Sam Else u toj prvoj sceni sve deluje fotorealistično. Kao da je ona nekako jedina, onako, vidi se da je animirana, sve ostalo je realistično. I posle kad su i drugi kadrovi, okolina, priroda, sve ostalo, sem samih likova, deluje fotorealistično. Ovo, da... ne znam da li ću gledati drugi deo, zato što prvi mi, jedva sam odgledao, jer on stvarno nije za mene. Ja, da. Nije za nas. Ali vidjet ćemo ovo više, evo da pomenemo i ovo ćemo više da pratimo što se tiče filmske industrije, jer će ovo, koliko je bre prvi zaradio? Ja mislim da je i dalje najprofitabilniji animirani Disney film. Moguće, on je sigurno. Znam da je prešao milijardu, ali išao i dalje preko toga. Tako, ovo može da... I posle toga, toliko je Frozen ušao u pop kulturu, znam da gde god, znači moji neki sestrići, bratanci, deca mojih prijatelja, svi znaju pesme i nose torbice i majice i... Baš je... Uzo zamka što se tiče te dečje mašte, svi vole Frozen. Ne, pa kad su, da kažemo, i malo odrasli ljudi, u smislu cosplaya takođe je prisutno. Da. Ovo će samo da zaradi više.
Tako da gledamo, nije nemoguće da je milijarde, ovo će biti zanimljivo se gleda sa strane, iako nismo sigurni da ćemo gledati film. Da, da. Četvrti trailer je za film Ma, reditelja Tate Taylora. I evo, baš sam sad gledao malo pre, pre snimanja podcasta. I prvo što si ti rekao je da me podsjetilo ono, kako se zvao? Greta. Greta. Na trailer za film Gretu, o kome smo pričali pre par mjeseci. Ja mislim da je tad bio Pavel isto na podcastu. I sa Isabelle Huppert. I ko glumi beše mladu devojku u tom filmu? Koji je Grace Morris? Jeste, jeste. Da. I ba, sličan je... Slična je struktura trailera, dakle, prva polovina kao vesela, upbeat muzika ide, da. I u ovom Greta traileru smo vidjeli da je Isabelle Huppert neki, ne znam, psihopata, serijski ubica, šta već. A ovde imamo Octaviju Spencer. Jeste, tu je neka razlika u smislu što, tako, hajde... Nikad ne bih rekao... Jeste, Isabelle Huppert, pa možeš to da očekuješ. Jer je imala neke uloge, jeste, tako neke zlobne uloge. Jeste, a ovo je baš ona varijanta... tog castinga gde apsolutno ne očekuješ nekoga u takvoj ulozi. Zato sam si glasno nasmejao jer nisam očekivao, jer je Octavia Spencer uvek glumi neke mirne, dobre, fine, dobrodušne gospođe, i ovo je bio totalan twist. Mislim, evo, spoiler za trailer, ali vidimo grupu klinaca kojima ona pomaže i daje im podrum da se žurkaju tu. I do kraja trailera vidimo da je ona totalni psiho i da će krenuti da ih muči, ubija. Da. Podsjetilo me malo na Mizeri. Možda čak i previše od toga, ono... Ali dobro, to je problem sa današnjim trailerima. Da, da, previše, da. Ali film delo je izuzetno zabavno. Da, to da. Šta ti imaš da kažeš? Lepo je onako skockan trailer. Kapiram da će nekim ljudima, pogotovo u Americi, biti ono asocijacija kao, šta ovo je kao inverzni Get Out. Mislim, ovo jeste, reklamiraju ga kao producenta Get Out između ostalog. I malo čak kako je montiran trailer, iskreno, i muzika, malo me i podsjetilo zapravo, koliko se sećam, kakav urađen trailer za Get Out. Tako da mislim da su mi vrlo svesno na to išli, ali da, kao glavni adut je, bih rekao, tu Octavia Spencer. I sad imamo taj trend, evo sad setio i trailera za Us. Imamo taj trend trailera gde je prva polovina trailera veselo, bukvalno kao trailer za komediju neku, i gde ide ono na pola kao neki cut, i da, promeni se muzika, i vidimo da nije sve tako veselo kao što se čini, do kraja onako kulminira u neki horror da, trailer. Da, to je mislim da najbolje uređeno bilo svojevremeno, to je još 2000, recimo da je to četvrta ili peta, kada je bio film Red Eye, Wesa Cravena. Trailer za taj film je bukvalno urađen tako da polovina trailera, u svakom smislu kako je to montirano, muzika, kao romantična, znači ko ne zna, ima utisak da gleda trailer za romantičnu komediju, nikakav nagoveštaj, a onda u jednom trenutku samo zaokret i vidiš da je zapravo u pitanju trailer. Da, jedini nedostatak ovog trailera, stvarno, poslednjih 30 sekundi nije bilo potrebno. Da, jasno. Već sam ono ali shvatio, to važi za većinu trailera. Da, već sam shvatio, mislim da su u Us, evo, da napravimo malo bolje, da. Sakili, yes, da nismo, yes, vidjeli mnogo. Yes, mada i tu su, oni su među vremenu izbacili neki novi trailer koji je varijacija na prvi, gde se možda još malčice više. Da, ali evo, ovo je bio prvi trailer i mogo je bude više u obliku tizera. Yes. I prvi, posljednjih nekoliko kadrova bukvalo nisu bili potrebni. Ali delo je zanimljivo. Taylor, on je režirao... znaš što je režirao? Šta? The Help, isto sa Octavian Spencer. I posljednjim filmu je The Girl on the Train. Dobro, da, gledao. Sa Emily Blunt. I još jedan ne mogu da setim, ali to su mu... još jedan film je u posljednje vreme režirao. A ova dva sam upamtio, tako da... to mu je veza sa Octavian Spencer, The Help. Taj film je bio i onako dobro prošao među Oscarima. The Girl on the Train, ne... Pa, The Girl on the Train je ona vrsta filma koji gledaš i sve vreme misliš, kako bi bilo bolje da je režirao Fincher. Da, da. Da, baš je onako izašao godinu, dve posle Gone Girl i... Da. Ali vidjet ćemo, stvarno deluje zanimljivo, reditelj ima eto i dobri, slabije filmove. Ovo mislim da će biti jako zabavno i dobro. I ja pa čekam vidim, ja mislim da će ovde Octavia Spencer bude toliko zabavna...
da samo zbog nje onako bit će vredno gledati, jer nikad nije ovako nešto glumila. I da, kako sam, podsjetila me malo na Misery. Na, kako se zove glumica? Katie Bates. Da, na Katie Bates. U posljednjim scenama malo me podsjetilo na to. Peti trailer je Long Shot, reditelja Jonathana Levina, koji je režirao 50-50 i režirao je The Night Before pre par godina, gde su bili Seth Rogen, Joseph Gordon-Levitt i Anthony Mackie. Je li tako? Sam pogodio, njih trojica. Dve solidne, stvarno solidne komedije, obe su mi prilično drage. Nisu nešto, ništa posebno, ali obe su mi bile prijatne za gledanje. Da, da. I sada opet evo sa Sethom Roginom i Charlize Theron, koji je ne stari, ne znam, stvarno, ja ne razumem, ne razumem postojanje Charlize Theron. Ona, pa, ona izgleda isto 20 godina. Da, oni i Will Smith žrtvuju nešto, ne znam šta rade i da ne stari. Ali... Pa ne znam, možda ona verzija Snežane gde ona igra zlu mačaku i vešticu je možda malo bazirana na verovatno njenu životu. Nju moraju da šminkaju da bi izgledala kao da ima da bi izgledala da ima svoje godine. Ono kao... Jer, ne, stvarno je dalje jedna od najlepših žena ikada. I da, njih dvoje glume u filmu gde je Charlize Theron sekretar. Kako se to kaže? Secretary of the State. Da, kako se to kaže na srpskom? Državni sekretar. Pa ja ne znam da li mi imamo tu. Po je ekvivalent zapravo. Ali vrlo imamo neki pravod. Nebitno, Secretary of the State, da. Koja i pretendira da bude predsjednik, ja mislim, koliko sam shvatio iz trailera, a Seth Rogen glumi Setha Rogena, koji je kao neki novinar, i oni se vide na nekoj žurci i shvate da se znaju iz detinjstva, da je ona bila njegova dadilja, kad su bili mladi, čak i naprave foru u traileru tome, Seth Rogen deluje starije od nje. Ne, i super su, u jednom truku vidimo kao mlađu verziju Seth Rogena, odličan casting. I ovo deluje kao slatka, fina, romantična komedija, kojih nemamo mnogo. Reci šta si mislio o traileru. Simpatično, jako simpatično. Opet, mislim, glavno u posljednje vreme mainstream komedije američke, uglavnom nisam nešto njihov fan. Sam filma Game Night. Game Night je onako lep izuzetak iz prošle godine i nekako se dosta svodi na to koliko je film zaista napisan, a do koje mere se pušta ono da glumci improvizuju. Nekako nisam nešto fan improvizacije. Ovo delo je kao da je napisano. Ovo delo je, da. Ovo delo je da je više kao da je napisano, sad vidit ću. I delo je da ima stvarno srce i emocija, da će taj romantični deo biti odrađen kako treba. Bar je tako meni delovalo kroz trailere. I jedno, tri puta sam se glasno nasmejao tokom trailera, što je dobar znak. A 50-50 i The Night Before, jesi gledao? Jesam, također vrlo onako sam... solidni, sećam se filmova, znači meni dosta novih komedija bukvalno isperi i sećanja, ovdje se dalje sećam, pogotovo 50-50 gde je, kako i naslov kaže, jako lepo određen taj balans drame i komedije gde funkcioniš ono potpuno na oba nivoa. Ovo delo je kao da će biti ono, više u... Više komedije, da. Da, ali i... Ali mislim da će ipak biti... Da. Dobit ćemo taj balans koji smo dobili. The Night Before je bio mnogo više komedija. Jeste, mada i on nije otišao potpuno, ne znam, karikaturno. Znači, svaki od tih filmova, što što kažeš, ono ima neku dušu, ima neko srce. Mislim da će i ovaj... A i gledam svaki film Seth Rogena, meni on toliko likeable, jednostavno ga volim. Jeste, mada ja više volim kada, to se retko dešava, kada se oprobuje u nekoj malo netipičnoj ulozi za njega. Kao to mi je jedna... Kao Steve Jobs ili... Recimo, ali meni najdraža njegova uloga u jako crnoj komediji Observe and Report, zapravo, odlična njegova uloga, znači to ljudi mnogi preskoče, ali ja taj film preporučujem čak i onima koji nisu fanovi Setha Rogena, zato što tu igra, recimo da je taj film osmišljen pomalo kao malo komičnija verzija Taxi Drivera, odnosno likog igra Seth Rogen, on radi kao čuvar u tržnom centru, ali ima onako ambicije. Da.
Nisam apsolutno gledao. Ako neko isto nije gledao, apsolutno preporuka za taj film. Dok sam gledao sam skoro svaki film Seth Rogena i on, mislim, uvek glumi sebe. Do sada mi nije dosadilo to što radi. Sa drugim komičarima desi se da posle nekoliko filmova mi dosadi, jer pogotovo u Americi svaki komičar ima jedan fazon i to gura. Kod Seth Rogena i dalje onako sviđa mi se to što radi. I ovo delo je... Ne znam, fali mi neke malo bolje romantičke komedije, kao ja sam veliki fan 500 Days of Summer ili takvi neki filmovi koji pravi taj bolji balans. Vidjet ćemo šta će Longshot da uradi. I posljednji trailer za danas je Yesterday, koji sam odgledao zato što mi je Miloš rekao da gledam. Ja sam pustio prvo kad sam vidio da se trailer pojavio, posle 10 sekundi isključio jer sam očekivao nešto sasvim drugačije. Ali nisam ni vidio da je ovo novi film Danija Boyla. I kad mi je on rekao, ajde, pustio sam, i da, film je o tome da, koliko sam shvatio, Beatlesi, desi se nešto, ne znam, ali vidimo na početku trailera on kao nešto, nestane struje svuda, da kažemo, planetarni fenomen se desi i gde je glavni junak kao da upadne u varijantu paralelne dimenzije. Gde nisu postojali Beatlesi. Jest, to je jedina razlika. I on krene da svira Yesterday. I svi kažu kao, wow, jesi ti napisao ovu pesmu, shvati da Beatlesi nisu postojali i krene da predstavlja sve pesme Beatlesa kao svoje. Zapravo deluje kao jako dobra ideja kako da se snimi film o Beatlesima, da ne bude film o Beatlesima. Da. To je ono što mi se svidjelo. Film jeste možda ovako iz trailera deluje da će biti vrlo kao naglašeno sentimentalan, opet to je i Richard Curtis kao scenarista, či filmovi jesu onako, mislim, Love Actually i ostali koji jesu malo možda naglašeni i sentimentalni, i sad neko može obično uputi zamjerku, a da li bi u svetu u kome ne postoje Beatlesi, kada bi se danas pojavio neki njihov ekvivalent, kada bi se pojavile te pesme, da li bi zapravo imali taj isti učinak, ako bi krenuli sad ozbiljno kao da analiziramo, ali mislim da ovaj film da nije taj cilj, da ne posmatra stvari na taj način, nego da je više ovo neka lepa posveta samim Beatlesima na jedan ovako malo neočekivan, neobičan način. Jeste film malo njanjev, tako deluje, ali tako i muzika. Da, to mislim da je više do scenariste, a meni je Danny Boyle iskreno među onim rediteljima koji šta god da režira, meni će se taj film na nekom nivou svideti. Znači, do sada nisam pogledao ni jedan njegov film koji bih potpuno koji se uopšte nije svidao, i takođe vrlo različite stvari radi. Naprimjer, kada je snimio film o Steve Jobsu pre nekoliko godina, isprva nisam ni bio zainteresovan da gledam taj film iskreno, a kada sam ga pogledao je zapravo završio top 20 bez problema. Da, Yesterday Danija Boyla. To je, da skoro je bilo ono, untitled project. Jeste. Pa, to je jedan razloga što ipak sam imao malu zadršku i nisam da ga stavljam na onu listu najočekivanijih, mada sam se razmišljao baš ono samo zbog imena reditelja. Da ga stavim, ali ipak, ajde vidimo prvo o čemu je film, pa onda. Da, drago mi što sam gledao trailer, sad ću vratno da gledam film. Jer bukvalno sam isključio nakon 10 sekundi, jer mi se činilo da je totalno nešto njanjavo i generično. I dalje jeste njanjavo, generično nije. Ali ima interesantan hook i zbog toga ću ga gledati. To je to što se tiče trailera, idemo na vesti. Ajmo prvo, ovo sam ubacio, prvo ovo da pređemo, jer stvarno, ali da probamo da jer bih ovome mogo 2 sata. Znači, šta se desilo sa Oscarima tokom... I ajde sve šta se desilo prvo. Ajde sve. Ajde da krenemo od Kevina Harta. Ne, da se vratimo unazad. Ajde prvo, pre nekoliko meseci smo dobili ono da hoće da ubace kategoriju za popularni film, je li tako? Da. Pa je oko toga bila halabuka, pa nećemo, šalili smo se. Pa je bilo ono sa Kevinom Hartom, za šta su mu svi oprostili, sem Oscar, i na kraju Kevin Hart odustao da bude voditelj, i na kraju svi su se uplašili, znam da su oni prišli Roku, ja mislim, i ne znam kome sve, i neće više niko da im bude voditelj. Da. Pa ajde, radit ćemo bez voditelja. Znači, to je
prvi put u istoriji, znači radit će bez voditelja, ne znam kako će to da izgleda. Pa, rekli su navodno da, da su već angažovali ne znam koliko desetoro, koliko već glumaca koji će se to smjenjivati. Nebitno. Nebitno, da. Već dva toliko loša poteze da je to toliko amatarski, toliko, ne znam što da kažem, ali, samo ali, dva. Ali onda su najgori ostali za kraj. I sada, znači, kao da to već nije bilo dovoljno. Kao da ta ovaj, kontroverza oko popularnog filma i oko voditelja nije bila dovoljna, oni su odlučili da bi skratili trajanje, jel te, dodele Oscara, a i dalje su tu, on, da, najavili su i pre, da će samo dve ili tri pesme da budu izvedene, nije bitno. Ali da bi oni skratili trajanje Oscara, da, da četiri kategorije budu dodeljene tokom reklama, među kojima su fotografija, montaža, šminka i kratki igrani film. Naravno, istog trenutka... Su li oni to izvlačili još jedan, mislim, kako? Nešto je bilo kao da će, pošto ima 24 kategorija, aha, svake godine četiri kategorije da budu dodeljene tokom reklama. To je i šta, kao opravdanje. Jedne godine će šta i najbolji film, mislim, da. Ne, nego ove kao niže da kategorije, aha, verovatno, i tu odmah prave gradaciju, haos već. Naravno, prve dva na Twitteru koje sam video, to jest tri reakcije koje sam video, bili su Del Toro i Cuaron, koji su pre nekoliko godina dobili Oscara, a Cuaron i sad treba da dobije. Da, to je fascinantno, radiš to u godini kada je za najbolju fotografiju nominovan reditelj filma koji je sam uradio fotografiju, koji je veliki favorit da dobije Oscar za najbolji film. Onda, timing genijalno, stvarno. I video sam, da, njih dvojica od glumaca, od reditelja koji su prvi oglasili, naravno ispljuvali su ih, oglasio se Lubecki, koji je dobio koliko već Oscara, 2-3 za redom, je li tako bilo nešto? Za fotografiju. Da, da. Za Revenant, za Birdman, ne znam. I za Gravity, ali on bio za Gravity, ja mislim. Nisam siguran, ali znam da je dobio dva zaradno, da. Lubecki se oglasio i od glumaca Russell Crowe, jer nema dlake na jeziku, on, njegova reakcija je bila i najžešća, kao ovo je toliko glupo da ne znam šta da kažem. Umeđu vremenu, pa su oni počeli da se pravdaju, ne, to će se menjati, bla, bla, bla. Ovi su rekli kao, alo bre, ste normalni, pa je napravljeno otvoreno pismo, gde su se potpisali Tarantino, Scorsese, Dickens, pa je to pismo poslato ovaj, akademiji, i oni, e, šalili smo se, ipak ćemo ovaj, da, ovaj, da budu dodeljene tokom, ne tokom reklama, nego vidjet ćemo dodeljene. Pa, mislim, vjerojatno bi sledeći korak bio da bi neki od njih bojkotovali. Onda. Miloše, šta se vršava sa akademijom? Neko je pre neki dan odlično to sumirao u jednom komentaru na Facebooku, a to je da Američka akademija za film i umetnost tipuje na to da dobije Zlatni globus u kategoriji najbolja drama. Da. Eto. Ne, ovo je tolika nekompetentnost, ovo je toliki blam da me... ja sam branio Oscar, mislim, ono rani kad smo pričali, da, rekao sam da volim to kao, jer se time slavi film, iako možda ajde kredibilitet toga koliko oni stvarno nagrađuju dobre filmove i koliko je tu uključena politika i koliko koji studio radi kampanju, nećemo da zalazimo to, ja sam rekao, ovo je bar ajde na najvišem nivou proslava filma kao umetnosti, da bi oni par nedelja nakon što sam ja to rekao, ono, ajde da montažu i fotografiju bacimo u reklame. Ne, ajde reci da, šta misliš. To, nemam stvarno šta da dodim iskreno. Ne. Ali, ovo je bruka, sramota, ovim su toliko izgubili na kredibilitetu, samim tim i što su ih tipa Scorsese, Tarantino, Del Toro, Cuaron napljuvali. Ne znam kako će se oporaviti. Sad ono iz ono morbidne razdoznalosti hoću da gledam, ali ne znam šta će se desiti u godinama koje dolaze, ali ja mislim da se Oscar ne piše dobro. Da, pa moguće da će doći do neke radikalne promjene. Ali Oscar bi trebalo bude na nivou Nobelove, Pulitzerove nagrade, mislim da stvarno znači nešto. Ali mislim da već dugo nije, sad neki bi rekli da li ikada i zapravo i bio. Sad, ne znam hteli su da budu. Pa hteli su, to je problem. Sad ja ne znam šta bi bila neka alternativa Oscaru. Ne znam, ali ne bi mi čulo da se u nekoj budućnosti, ako
Američka akademija nastavi ovako, da se u nekoj malo, možda ne bliskoj, ali malo dalje u budućnosti, bude neka, da za, ne znam, 20-30 godina bude postala neka nova, u tom trenutku relevantnija nagrada od Oscara, može to da se desi. Vrlo moguće, vrlo moguće. Ma koliko Oscar ima dugu tradiciju, ništa nije večno. Ovo je užasno, ali mislim, oni su kao lagano gubili credibility kroz godine, ali ovo je bilo u jednoj godini tri takva knockdowna u roku od par meseci, stvarno je sramno, ja sam, ne znam, bez reči više, nećemo pričati o ovome, ali morali smo, mogu bih dva sata, ne, sada bih mogu stvarno dva sata, ono, da se zapalim i da ih pljujem i ne mogu da verujem, ali dovoljno o tome, ajde da pričamo o još jednoj ne tako lepoj temi, ali bar sentimentalnijoj. Bruno Ganz je preminuo, o kome smo pričali pre samo dva meseca možda, jer smo ga videli u filmu The House That Jack Built, i to će mu biti eto jedna od posljednjih uloga. Ima još dva, tri, Terence Malick, njegov novi film, ali ne znam ako je završen uopšte, mislim. Da. Ne znam koliko će biti u tim ulogama. Da. I da, znamo ga, najviše ljudi ga zna po ulozi Hitlera. Ili, da. Ili, koji je još film? Mislim, moja film Downfall igra Hitlera i moja prva asocijacija, možda malo neprimirena, je bila, aha, pa verovatno je pitanje vremena kada će neko raditi montažu za YouTube gde Hitler reaguje na smrt Bruno Ganca, i to se danas desilo. Inače, nisam stigao da pogledam, ali naravno da se desilo. Jao, ne. Ali to je bilo neizbježno. Too soon. Ali to je bilo neizbježno. Nije too soon. To je neizbježno, prosto. Okay. To je neizbježno, ali naravno nije samo ta jedna uloga i nije samo ta jedna scena, pošto dosta ljudi zna bukvalno samo tu scenu, nisu ni gledali. Zato što je bila viral i jeste, presmešna, ali ima bar 20-30 genijalnih. Ali to jeste genijalna uloga u odličnom filmu, što ja te kažem, što više ljudi ne zna taj film u cilini, nisu taj film gledali u cilini, nego samo znaju za tu jednu scenu, a sem toga takođe je igrao u meni jako dragoj verziji remake Nosferatu-a Werner Herzoga, gde igra Jonathan Harkera, i takođe glavna uloga u filmu Nebo nad Berlinom. Wings of Desire. Ta dva filma, ono, Downfall i Wings of Desire, da, su mu najpoznatije, najbitnije filme. U poslednje vreme, sećam ga se, igrao je u onom filmu što sad ide remake američkog bioskopima, In Order of Disappearance. On je tu imao sporednu ulogu gde je igrao zapravo vođu srpske mafije. On? Da, on je igrao, i to nekako je uspelo to, i to da mu proći. Igrao je, znači, vođu srpske mafije, a posljednju ulogu gde sam gledao, što smo pominjali, kod Lars von Triera, gde je igrao Vergilija, i kao što sam rekao za Matta Dillona, da mi je jako žao što nije ta uloga u boljem filmu, isto važi i za Bruno Ganca, pošto casting njega kao Vergilija je takođe genijalan, ali i ta mala uloga jeste dobra, ali eto, nažalost, nastavljamo tu tradiciju da skoro u svakoj epizodi imamo smrt nekog glumca. Žao mi je, ali eto, hoćete da se upoznate sa njegovim likom i delom, Downfall i Wings of Desire su pod obavezno. Bar nismo još krenuli da, ono, nehotice predviđamo smrti pojedinih. To se desilo ovima, i mislim, Red Letter Media, da su par puta, ono, kao, pričaju o nekom i, ono, kasnije. Ali da, gledajte ta dva filma, ako niste, sjajni su oni, sjajni u tim filmovima, fenomenalan glumac, nek počne u miru, Bruno Ganz. Ok, idemo sad na neke, još jednu tradiciju koju izgleda imamo je da u svakoj epizodi po dva, tri glumca uđu u ovaj film Dina. I do kraja, ako nastavimo, ja mislim da će svaki glumac u Hollywoodu glumiti u ovom filmu. Da, pa zapravo zavisi koliko će biti verna adaptacija, da li će se neki kao likovi tu spojiti i... Za sada, evo, dobili smo, pričali smo, ja mislim da je ovo treći put da pričamo, ili četvrti, o castingu. Da. Ali, evo, u toku prethodne nedelje, Josh Brolin će glumiti Garneja Haleka, i Jason Momoa, Aquaman, će biti Duncan Idaho.
Pa, pomenuli smo kako bi zapravo ono kao bez problema mogao Patrick Stewart da reprizira svoju ulogu, ali eto, kao mislim da je Josh Brolin vrlo više nego dostojna zamena. Što se tiče Momoe, to je, mislim, prvi put da je taj casting nije dočekan potpuno ono, odobravajuće, zapravo. Zato stvarno, što, nisam pratio reakcije. Pa ja mislim da opet nije to loš casting, više se sastavlja na tome što su ljudi dalje malo skeptični koliko je Momoa dobar glumac u smislu koliko može zaista da igra neku ulogu koja nije neka varijacija njega samog. Da. E sad, opet argument da to nije toliko bitno je što je lik, sad ako budu radili samo prvu knjigu, lik Duncana Idahova nije toliko bitan. Bar na početku. E sad, taj lik kroz serijal postaje sve bitniji i bitniji. A koliko će uopšte, ono, ne znam, kakvi su planovi Denija Villeneuve u tom pogledu, i opet koliko možda si imamo ovo iznenadi, možda su zapravo i bolji glumac nego što nam tako, kako nam deluje, ali čisto kao pojava mogu da ga potpuno zamislim da, u tom svetu. Da. Ovaj casting je, ne, casting je generalni. Da. Do kraja će biti jedan od najboljih castinga ikada da. U nekom filmu. Pa ja se nadam, na primjer, da će taj casting omogućiti da film bude hit. Da, uprkos tome što, evo, ta vrsta ambicioznog SF-a, to je smo videli sa novim Blade Runnerom. I Blade Runner je trebalo da bude novi Blade Runner, jeste, početak nove franšize. Da, prosto to ne prolazi tako lako kod šire publike, ali recimo, taj film nije imao takav casting kao što ima ovaj. Da, ja da. Se prosto nadam da će to i pomoći filmu. Nadamo se i vjerojatno ćemo dobiti još nekoliko sjajnih glumaca, da, mada je već manje više popunjen, jeste, sve bitnije. Jeste, ali ima tu još epizodnih uloga, mene živo zanima. Ali meni se čini kako je on krenuo da će svaka epizodna uloga biti neki sjajan glumac ili glumica. Da, a pričamo, ok, kao videli smo i u ovom njegovom Blade Runneru da recimo Dave Bautista koji se tu pojavljuje u praktično jednoj sceni ima jako upečatljivu ulogu. Tako da možda on može I kastovanje i ovde u odličnoj iluzi takođe. Prvi posao reditelja je rad sa glumcima i izvlačenje najbolje glume iz svojih glumaca. Tako da eto, možda je on dovoljno, mislim on jeste vrhunski reditelj, ali možda on može da izvuče nešto iz Momoe što do sada nismo videli. Da. I da, dobili smo datum, oktobar, novembar, šta beše, oktobar je, mislim. Nešto na jesen, da. Ali oktobar 2020. Jedva čekamo. Bezbroj četiri, izvinjam se, je Spike Lee će režirati Chadwicka Bosmana u novom Netflixovom filmu Da, Five Blood. Ovo je napisano Da, pa broj pet, da. Pa Blood. I ovo je, što sam negdje počitao, kao remake, ovo je kao neka vrsta remake, jer je ovo postojao scenariju u 80-ima, koji se vrteo po onoj listi i nikada nije napravljen, i sada je taj scenario opet, uradili su novu verziju tog scenarija, što znači da je taj scenario vjerojatno dobar, čim se 30 godina vrti tu negde po krugovima. I bit će neka, trebalo bi bude malo neka dramedija, o tome kako se borci koji su borili u Vijetnamu vraćaju u Vijetnam da opet nađu svoj mir ili da se opet spoje sa prirodom. Tako nešto, mislim, više zvuči kao neka drama, kao Apocalypse Now, ne komedija, ali je naglašeno da bi trebalo bude komičnije. I da, ovo će biti sledeći film Spike Lee-a nakon Black Klansman. Kako ti ovo zvuči? Drago mi što se on opet malo vratio, čisto autorski, pošto posljednjih, nisam do duše gledao dosta njegovih filmova koji snimio posljednjih, ne znam, 15-ak godina, a posle, recimo, Inside Man, koji je bio možda pre Klansmana, posljednji njegov onako hit film. Gledao si Cowboy remake. Jesi, ne, to sam prosto morao iz radoznalosti, ali to je zaista bio, ne bi rekli da je to ni režirao, delo kao da je bio ni zainteresovan previše. Da, baš inspired, pravi. Ali, on stvarno ume da bude, kad je ono fokusiran, jako dobar reditelj, opet, ako neko nije gledao film 25. sat, iz, ja što ćemo, 2002. meni je to potpuno njegovo
remek delo s Edwardom Nortonom, a posle radio i ovaj Inside Man, a posle toga je imao taj period kada su to bili filmovi koji su uglavnom slabo prolazili. A i Chadwick Boseman je sjajan glumac. Ok, nekome se možda ne sviđa njegova gluma u Crnom Panteru, ali na primjer Get On Up, ne znam, jesi gledao? Ja nisam. Tu glumi Jamesa Browna. I jedan film, sad probam da vidim kako se zove, gde je glumio advokata koji se borio za prava crnaca u Americi, tokom, jedan od prvih crnih advokata, taj film se zvao, samo da vidim da li mogu da nađem, da li mogu, Marshall, jesi gledao taj film? Nisam. To je, čekaj, to je nešto novi, ili tako? 2017. Da, da. Čak si vrtio tad nominacije za, i film 42 gde je glumio onog poznatog bejsbol igrača, jesi gledao to? Da, ja sam propustio svim. On je sjajan glumac. Da, da. Ova tri filma, njemu je možda i Crni panter najslabija uloga, jer tu ima i najmanje da radi. Ali kada je... A sva ova tri filma glumio je istorijske ličnosti. Sjajan je, ima veliki raspon, tako da evo, nijedan od ova tri, Marshall je možda i Get Up su solidni, sva tri su stvari solidna, ništa, nešto posebno, ali on je izuzetan u sve tri uloge, tako da ako neko hoće da priča kako Chadwick Boseman nije dobar glumac, ne gleda bilo koji od ova tri filma i stvarno će promeniti mišljenje. I evo, ovo će mu biti verovatno vraćanje na onako malo više, gde može više da glumi, mislim, mi ćemo gledati njega kao Crnog Pantera još 20 godina. Ali, evo, drago mi je što pravi će balans da zarađuje ogromne pare u pomoću Marvela, ali da radi nešto malo više gde može da pokaže svoje glumačke sposobnosti. Vez broj 5. E, ovo je mnogo zanimljivo. Phil Lord i Chris Miller, znamo koji je njihov sledeći film, je Less Human. I kad sam jesi pročitao opis filma? Ne. Samo nas prvo... A jesi vidio pitch? Ne, niš ne znam, tako da... Reverse E.T. Da. okay. Opis je ovo je po romanu. I pročitao sam opis romana. U budućnosti su mašine osvojile svet, kao neka verzija Matrixa ili Terminatora ili ne znam, gde su ono ljudi porobljeni retki i jedan robot ili mašina, ne znam sad šta je tačno, upozna 12-godišnjeg dečaka i pomoću njega počinje da menja svoje predrasude o ljudima i... Da nije to malo i Planeta majmuna samo što sa robotima umjesto majmunima? Da. Mislim, ona stara. Da, ali ovo će baš biti taj odnos tog robota ili i koliko bi to trebalo da bude ozbiljan SF-a, koliko komedija s obzirom da su njih dvojica. Ne znam, ali mislim da će biti malo ozbiljnije nego što su do sada mogu radili. Da vidim, potpuno mogu da vidim obe varijante. Da, mislim da će biti malo, jer nigde samo pisalo sci-fi film da. I nigde nije pisalo da će biti komičan. A to? I zvuči jako interesantno, znači odnos tog dečaka i mašine i gde mašina ono, razbije svoje predrasude ljudima kroz odnos sa tim dečakom. Gde verovatno mašini i roboti tretiraju ljude ono kao samo robove i gorivo. I... Dok li zvuči jako interesantno, šta misliš ovo kao sledeći korak Lordi Millera? Može, čak bi više volio da vidim to kao ozbiljnu varijantu. Da. Pošto će ljudi uglavnom da očekuju njih komediju. Mada mogu da vidim potpuno i neku komediju u stilu, ne znam, Idiokrati ili tako nešto. Oni su imali tu nesreću sa ovim solo filmom. I jeste. Gde su verovatno pokušali nešto verovatno između. Da. A sve ostalo što su radili je super. Jeste. Uglavnom je komedija. Verovatno bi solo bio i najozbiljniji od svega toga što su radili, ali sve da li režiraju, da li produciraju, šta, čega god da se dohvate, odlični su i nadam se da će ovo biti malo ozbiljnije i da će nas iznenaditi. Tako da to je sledeći film, Last Human, Lordi Millera. Vez broj 6. Da, Chris Evans i Antoine Fuqua će snimiti film Infinite. A istovremeno, ajde, ovo sam htio da provučem kroz to, onaj film o kome smo pričali pre par nedelja, kako se beše zove, The Devil All The Time, koji će imati ono, isto ensemble cast, da će biti Tom Holland, Chris Evans, Mia Gott, rekao sam, Robert Pattinson, pričali smo, za Netflix film. Ipak Chris Evans prelazi da snimi ovaj film, a ovo je najbolji zbog toga. Jesi video? Nisam. Sebastian Stan će da glumi umjesto Chris Evansa ulogu u The Devil All The Time.
Pa dobro. A u Marvelu je od uvek to da, da. Winter Soldier kada, ono, ne znam, Captain America gine ili, ne znam, odlazi negde, nestane, Winter Soldier ili Bucky uzima štit i postaje Captain America. Da, dakle, da, da li je ovo spoiler za Avengers? Tako da se ovo desilo u pravom svetu. Uloga koju, sa koje se povukao Chris Evans, Sebastian Stan će glumiti tu. Tako da, ovo je bio toliko dobar vic. Ali... samo to, o filmu smo već pričali, da se vratimo na ovo, jesi čitao opis filma za, znači moram ja, da, Infinite, ovo zvuči mnogo kao Assassin's Creed, da Chris Evans će glumiti lika koji valjda nalazi, koji misli da se seća svojih prethodnih života, nekoliko svoje prethodne života, i nalazi neku organizaciju koja koristi takve ljude, da kao izvlači informacije iz prošlosti, da ih vraćaju u prošlost, u te prošle živote i pomoću toga bukvalno kontrolišu svet. Ovo je mnogo, ovo je bukvalno prepisan Assassin's Creed. To po nekom romanu rađeno ili... Da, Infinity roman. Aha. SF roman, kako ti ovo zvuči? Zvuči mi poznato kao da mi neko pomenio taj roman, pričao o tome. Aha. Zvuči kao Assassin's Creed, da, da, pričemu Assassin's Creed je jako loše prošlo, mislim, film, tako da... Da, dobro, ja taman, da. Više mislim na video igru, ali da, ovo, da, je, da. Ovo je osnovni, osnovni zaplet Assassin's Creed igara, gde se ti, gde ovaj Desmond može da se, ima DNK raznih onih asesina i pomoću one mašine oni ga vraćaju u tela svih tih njegovih predaka. I ovo je bukvalno isto zvuči, da će ta organizacija da ga vraća u tele. Nisam samo siguran da će ga vraća u tele ili će samo da sećanje izvlači iz njegovih prethodnih života i da to koriste u neke svrhe. Tako da zvuči zanimljivo, ne znam. Chris Evans je već imao jedan super SF film, Snowpiercer, tako da možda, možda ima osjećaj da bira dobre projekte. I zbog ovoga je napustio ovaj, ovaj Netflixov film, da bi ovo snimio. A Antoine Fuqua, šta misliš o njemu? Šta je on posljednji režirao da je baš valjalo, pokušao sam se setio. Magnificent Seven je bio njegov posljednji ovaj remake i Equalizer, oba filma su mi solidna, ali da, ništa. Da, to, to su uglavnom ono, gledljivi filmovi, ali kojima nekako nemam potrebu da dalje... I dalje je on najpoznatiji po da. The Training Day. Pa jeste, jeste, to mu je... Nekako nikako iz te senke da se, da se probije. Ajde vidjet ćemo, ovo, zvuči zanimljivo, volim ove sci-fi pričice... originalne, koje nekako nikako dobro da prođu u, kod američke publike, baš smo pričali malo pre, sem Marvela i Star Warsa. I zato kažem, ja jako, to je još jedan razlog što jako, jako želim da Dina bude hit, jer onda ćemo možda dobiti više takvih filmov. Nadam se. Više SF adaptacije. Jer, evo, ova dva, i ovo što rade Lord i Miller i ovo što radi Fuqua, deluju zanimljivo. Zvuči zanimljivo. Sljedeća vest, broj 7, da, joj, moram i ovom da pričamo, jer nismo, videli smo kako će Will Smith da izgleda u Aladinu, i internet je eksplodirao. Pa jeste, to, to, to je nekako najbolja stvar koja je izašla iz toga, su svi ti, ono, kao svi ti mimovi i sve što. Beskreni su, nema jest, kraja. Jeste, jeste, jeste. Ajde, reci mi, ovaj... tvoju reakciju kad si video Vila Smitha u ovaj, kako će da izgleda. E, a prvo, smo, prvo su se ljudi bunili kada ono, kad smo vidjeli Vila Smitha ono kao u ljudskoj, u ljudskom obliku. I kao, ej, zašto nije, zašto nije plav kao u animiranom filmu? I vidjeli smo, rekli, vidjeli smo. I ovi su, ovi su da, da, ne, rekli su producenti ono, ne, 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 brinite, kao, bit će on plav. Ovo je samo kad je u ljudskoj formi, ali u većini filma bit će plav, kao. I vidjeli smo kako će da izgleda kao plav. I ovo, u to nekoj polu ljudskoj, polu CGI formi. Ali kako je ovo loše? Ali nekako na, na, na smešan način koji, mislim, ne bi trebalo da bude smešan. Mnogo je bilo, mnogo je bilo cringe. Ja se nadam, ima još vremena, a specijalni efekti se uglavnom radi do posljednjeg dana pred nego što film izađe. Da, i vidio sam i, sećam se i Thanos i, i tipa Apocalypse i tako nek, kad je Oscar zaglumio. Sećam se da su u trailerima izgledali mnogo lošije nego do filmova, tako da može to još ali, da se sredi. Ali ne znam, ovo, ovo mi je malo čudno i kao koncept sam... Ja sam, kada sam ja čuo da će Will Smith biti Genie, duh, mislio sam da će biti to skroz, mislim, CGI, da ćemo samo davati glas i ono motion capture, a ne da ćemo baš videti Willa Smitha. Pa to, da, to ta kombinacija između, niti ovo
bukvalno Will Smith prefarban u plavo, niti je ovo potpuno CGI tvorenje, nego ovo je nešto između. I to je jako čudno, znači potrebno je vreme da... Zato što da... vidimo njegovo, jer je Will Smith jako dobro izgleda i jako je fit. I vidimo njegovu facu nalepljenu na kao neko debelu glavu i telo i sve je neproporcionalno i jako čudno. Da. I ja rekao sam više puta na ovom podcastu, meni je Aladdin omiljeni Disneyev animirani film i baš sam bio srećen kad sam čuo da će raditi adaptaciju. To je što se mene tiče od svih tih animiranih Disney filmova iz 90-ih, možda imali najveći potencijal za filmsku igranu verziju. I Mulan ima veliki potencijal, ali da. Aladdin stvarno moglo da bude nešto posebno. Jer su sve ostale kao neke bajkice bile, ovo je imalo za neki pravi onako fantasy film da bude sjajan. Trailer mi se nijada nije svidio, mislim dobili smo dva teaser, još nemo onaj puni trailer. Ne sviđa mi se, rekli smo da i Aladdin, i Jasmin, i Jafar, svi izgledaju kao da su cosplayeri, loši cosplayeri, da ne vređam cosplayere. Sada i Genie izgleda loše, i sve su boje, sve, ništa mi se ne sviđa, i mnogo mi je krivo. Jer je stvarno imao potencijala, ovo, nadam se da će srediti nešto, a i tu je... Još ako Guy Ritchie to bude režirao onako u svom stilu. Uf, baš. Vidjet ćemo, ovo sad imam da morbidnu radoznalost što se tiče ovog filma. Bukvalno se sa onako prave radoznalosti i entuzijazma ovo sad pretvorilo u nešto drugačije i nisam srećen zbog toga, ali tako je kako je, ne mogu da lažem sebe. Osma vest, i ovo je bilo jako interesantno da će, pričali smo o Breaking Bad filmu. Da. Doživit će premijeru na Netflixu. Ok. Ali, to je AMC. Napravili su neki dogovor, očigledno, koji odgovara jednim i drugim. Ali to je AMC. To je, i AMC se sada, zbog toga i pravi 50 sezona i spin-offa Walking Dead-a, zato što nema ništa drugo. I pravi spin-off Breaking Bad-a, Better Call Saul, zato što, šta god da su novo probali u poslednjih nekoliko godina, nije uspelo. Tako da ovo mora da je Netflix ušao velike pare. Jeste. Ja mislim da će AMC stvarno se svede na to ono kao mi pravimo samo Walking Dead i spin-offove Walking Dead-a, a za ovo ostalo kao to će sradnje sa nekim drugima i već. Mene ovo iznenadilo gleda više nego tebi. Ja sam bio ubeđen da ovo će ići na AMC-u, ovaj Breaking Bad film. Jer zašto bi ga inače pravili? Ali Netflix... Ima ozbiljne pare. Da. I ići će na MCU kasnije, da. Film, ali kao premijeru na Netflixu. Ja, sigurno su dobili jako dobru ponudu. Tako da što... Eto, ovo je bilo zanimljivo, hteo sam ovaj da dodam. Broj 9, da, pričali smo i o ovom filmu više puta, bio je broj 2, ja mislim, ili 3 najočekivanijih filmova, kada smo pravili listu, ja mislim da je bio 2. Irishman Scorsese-ov. Cela prva polovina filma će biti digitalno podmlađeni glumci, pa će negde od polovine, gledat ćemo ih koliko godina imaju sada glumće on, bez šminke i digitalne obrade. Znajući Scorsese, on redko kad pravi film ispod 3 sata. Što će reći da je to... Skoro ceo film, ali bar sat vremena ćemo gledati De Niro, Pacina, Pešija, kako imaju, ne znam, 30-40 godina. Što će reći da je to vjerojatno jako puno koštalo? Ovo je jako interesantan, rizičan, zanimljiv eksperiment. Za koji nikada vjerojatno nećemo znati da li je uspio ili nije, zato što Netflix, jel te, ne objavljuje cifre. A, misliš, u tom smislu, da. Ali moći ćemo da vidimo da li je uspio onako u kritičkom smislu. To da. Ovo je stvarno, mislim, čuo sam da će biti ono podmlađeni, ali polovina filma, znači ovo najmanje sat vremena ćemo gledati, ovo mora mnogo biti dobro odrađeno. Mora biti, neki put čuo, to znam čak da možda da bude bolja stvar, ako je dovoljno dobro urađeno, jer onda imaš priliku da ti se prosto oko navikne da gledaš to. Naprimjer, meni je u Rogue One mnogo više zasmetao onaj jedan praktično kadar podmlađene princeze Leje, nego što mi je... Ali oni, to je bio skroz digitalno, nisu oni podmladili, nisu išli... Da. Bolje poređenje šta su radili tipa sa Robertom Downey Jr.om kada su ga podmladili, ili možda...
Oslom vidjet ćemo, Douglas, da, vidjet ćemo ili... sada recimo Samuel Jacksona koji je takođe dobar deo filma podmlađen u odnosu na Michael Douglasa koji imao jednu scenu praktično. Ali ovo nekako Samuel L. Jackson i dalje deluje isto. Mislim, vide se godine, ali ne toliko. Ali poredi kako su izgledali, ne znam, De Niro i Pacino u 70-ima, ono kad su snimali Kuma, i kako izgledaju sada. Da, da. Ovo je baš, čak i kad su podmladili Michaela Douglasa kao, ono, podmladili su ga kao, sad ima 70, podmladili su ga kad ima 50, ono, malo su mu potamljali kosu. Da, da, nisu drastično. Ovo će biti baš drastična, jer oni su blizu 80, tako da ako ih stavi da budu imali 30-40, to će bar 40 godina. Svi znamo kako su oni izgledali mladi. I to treba da traje sat vremena. Biće jako interesantno. Ako je dovoljno dobro, mislim da nije to... Ne bi potpisao to Scorsese ako nije, ako ne veruju u tu tehnologiju. Ja se nadam. I čudo mi što Scorsese ovo radi, jer kad su tako neki vizualni neka dostignuća, ono, mislimo na kameru ili na tako neki redit. A ne, voliš Scorsese da eksperimentiš, u ostalom Hugo je bio 3D film, i to 3D film u kome stvarno je taj 3D bio delovalo je kao nešto što je vrlo namenski snimano da bude 3D, ne nešto što će posle samo dodati. Da, da, upravo si, da, toga se nisam setio. Jedno čekamo, The Irishman. Nadam se da će biti ove godine, jer trebali 2018. da se pojavi i ono nekako pa baš... Pa to eventualno može da bude odloženo čisto i tih tehničkih razloga, da, ako postprodukcija bude malo previše zahtjeva. Jer je fotografija odavno završena, mislim snimanje je odavno završeno sada, samo dok se sve to ispegla. Sljedeća vest, da Bryan Singer trebalo je da snimi adaptaciju Red Sonje. Imamo i film iz 80-ih, kako se sjećaš Red Sonja, misli gleda? Yes. Yes. Pa teško da ono može da bude gore od tog filma, ali... Da. Ali ovo zbog svega ovog što se desilo, skandala oko Bryana Singera, stavljen je ono, vratno dok se ne nađe novi reditelj. Ovu sam već stavio ovdje, skoro sam pričao s jednim drugom, koliko nemamo Sword and Sorcery filmova. Nešto sam se setio filmova iz 80-ih, kao što su bili, ne znam, Beastmaster i ti, i Conan, i... pa negdje Lady Hawk. Imali smo malo te Sword and Sorcery filmove kojih više nema uopšte. Da, da. I ovo je mogo da bude jedan Sword and Sorcery film, konačno. I evo, nažalost, nećemo ni njega da dobijemo. Posljednje što smo dobili je Conan. Da, Jason bolje Momoa, da nismo, da. Koji bolje da nismo, da. Ali mi fali taj žanr. I šta, jel se sećaš, jesi čitao možda strip ili jesi... Red Sonju nisam, ja sam nešto Conana. Jel voliš taj? I šta više, žao mi je, ali nisam stvarno puno, tako više, za mene Conan stvarno jeste više onaj film sa Schwarzeneggerom, prvi deo, drugi deo već manje više. I žao mi je, na primjer, što onaj film sam u mom loše prošao, jer čisto onako fizički gledano, Conan iz stripa, to je mnogo više Momoa nego Schwarzenegger. Da, ali taj film bio jako loš. Red Sonju stvarno nisam čitao, onaj film nije bio dobar i praktično je kao ubio svaku šansu. Mislim, i drugi deo Conana, a pogotovo Red Sonja je ubio svaku šansu da se ono, ta priča tada nastavi. Ovo sada bi, kažem, samo moglo da pretpostavljam da bude bolje, osim ako ne bi ponovo... Ne, ne može da bude gore. Osim ako ne bi ponovno snimili nešto, ali ako ne bi dali čoveka koji je radio novu verziju Conana. Da. Znam, trebalo da bude neka serija na Amazonu o Conanu, pa i ona nešto puštena, pauzirana je. Tako da, baš nema sreće Sword and Sorcery žanr u filmu. A da, i pošto sam se dotakli ovog videa, sam neki tweet koji je napisao, ili dao je negdje izjavu da i dalje hoće da radi ona i... Schwarzenegger hoće da radi onaj Old Man Conan. A, King Conan, koji pokušava da uradi već 10-15 godina. Ja mislim da to zavisi od uspeha ovog Terminatora 6. Pa, verovatno. I posljednja veza danas je da Rian Johnson je potvrdio na Twitteru da i dalje radi onu njegovu trilogiju koja je najavljena. Koju su svi fanovi misli da je ono, nakon... reakcija na film Poslednji Jedi, svi su mislili da ništa toga. I
ono, mislim, ugašeni su sve ti spin-offovi, jer trebalo da imamo spin-offi o Boba Fettu i o mladom Obi-Wan Kenobiju, ali nakon neuspeha Sola, ono, to je da, ugašeno. I, ali potvrdio je da radi i dalje na toj trilogiji, da će to raditi posle Knives Out filma. Ono, radi kao bit će producent i valjda pisac na sve tri, treba da reže ga prvi i dalje, i da to stoji. Šta misliš o ome? Sećaš se kad je bilo vest? Da, sećam se. Ali da, on je trebalo, ja mislim, da režira i devetku. Devetku Colin Trevorrow je trebalo da radi, ali... Vratili su. Vratili su JJ-u i zbog svega toga činilo se da je onako Star Wars da se povlači, ali ne, ovo i dalje je... I dalje je na stolu. Pa šta misliš o ome? Pa, i opet, ne verujem dok to zaista ne počne snimanje. Mogu oni da pričaju to... A da je definitivno će da rade, ali ja sam iskreno što i dalje malo skeptičan, mada ja nemam ništa protiv, ono kao da... Pa, moramo da vidimo šta će posle epizode 9, jer neće to tek tako da stane. Neće. A ne znamo, do sad smo imali glasine ovo, za sad imamo to i imamo trilogiju koju treba da rade Danioff i Weiss, tvorci serije Game of Thrones. Te, i to je, mislim, pričalo se o tome. I ono, mislim sad malo je utihnulo, ali te dvije dalje stoje kao da treba da se rade. Ne znam koliko je, meni deluje kao možda čak i rizičnija varijanta sad započinjati novu trilogiju. Opet uprkos tome što je, ne znam, Solo prošao kako je prošao. Šta misliš da je dobar korak za Star Wars posle devetke? Jer pa, neće da stane, znači samo sad treba da se nađe... Nisam siguran što je dobar korak, jer ja mislim da su oni već ono propustili tu veliku šansu od svih mogućih spin-offova da su izabrali iz nekog razloga najgori mogući i da su izabrali neki drugi da bi potpuno stvari bile, ja mislim, drugačije, ali su već tu napravili gaf i sad zbog tog gafa su odlučili da, recimo, da batale bar privremeno ostale spin-offove, a alternativa tome je počinjenje neke nove trilogije, što mi deluje isto kao vrlo onako rizičan potez, što... I ova trilogija treba da bude, neće biti vezana za Skywalker i za celu ovu priču, ovo bi trebalo bude negde daleko i novi likovi, novo, sve od početka, samo u Star Wars univerzumu, ali nikakve veze, sve možda nekih blagih easter egg-ova. I to bi trebalo snima Rian Johnson, a Danioff i Weiss, Game of Thrones ljudi, oni bi trebalo da snime najvjerojatnije prequel, tako, bar tako glasine, koji će biti ono, Old Republic, koji Star Wars fanovi mnogo vole. Da, pa dobro, to ako ništa drugo, to je ono što mnogi fanovi traže, tako da pretpostavljam da će to imati publiku, ali opet, kad su pitanju te nove trilogije, tu prvi film mora da bude prilično dobro. Osnovno, mislim da oni trenutno nemaju sad prostora za velike greške više. Da, ali saznaćemo uskoro, jer baš pre nekoliko dana Boyega je izbacio ono fotku da je završeno snimanje. Neće dugo da stoji to tako mirno, znači u sledećih nekoliko meseci znaćemo koji je, ja mislim da će već sledeća godina se snima novi Star Wars film. Vjerojatno. Da li će to biti, Rian Johnson završit će do tada Knives Out, pošto on izlazi krajem ove godine, da li će to raditi Rian Johnson, da li će to raditi Damien Weiss, da li će to raditi neko treći. Imaćemo, jedino što znamo sledeće što dolazi ona serija Favrova, Mandalorian, da, koja će ići na Disneyevoj streaming servisu, ostalo ništa ne znamo. Ja bih volao, meni je Poslednji Jedi omiljeni Star Wars film. Ja mislim, ja taj film volim mnogo više nego sve ostale Star Wars filmove. Volim to što je uradio, znam da on, mnogi fanovi ne slažu se sa mnom, tako da volio bih da Rian Johnson, ja mislim da je on hrabar i lud da radi nešto novo. Zbog toga je i bila ova reakcija. Nadam se da će Disney, eto, dati mu da radi to što hoće da radi. To je to što se tiče vesti trailera. I sada idemo, koliko je... O, super. Ajde po jedno 10 minuta o svakom filmu i da završimo u sat i po. Dakle, gledali smo dva filma. Ja sam gledao Alitu, Borbeni Anđel, Battle Angel, Rodrigueza. Ti si gledao... Ja sam gledao Happy Dead Day to You. Ajde da krenemo tebe, može? Aha, okej. Okay. Dakle, Happy Dead Day, taj film smo gledali... prošle ili pretpošle godine? Krajem pretpošle, ako se ne varam. Krajem pretpošle godine. Film je bio... Meni je bio prijatno iznenađenje.
to u startu, znači to je bila neka kombinacija kao Groundhog Day i whodunit u stilu recimo Vriska. Da. S tim što je opet film nekako konačno bio mnogo manje Vrisak, odnosno mnogo manje horor, a možda više recimo komedija, i kad kažem da je bio prijatno iznenađenje, mislim da su oni tu stvarno kao bili jackpot castingom glavne glumice, Jessica Roth, koja je pre toga imala neke male uloge, ali ovde je ona pokazala u prvoj glavnoj ulozi da zapravo može bez problema da nosi film, i to film koji onako žanrovski nije da kažem da je samo u jednom žanru, i to je recimo stvar koja je samo još dodatno potvrđena, potvrtana u ovom drugom filmu, koji je eto odmah da kažem, ako neko očekuje, ako nekom je recimo prvi Happy Death Day mu je bila zamjerka da mu nije bio dovoljno horror, da zna da drugi skoro uopšte nije. Recimo da je horror možda negde na petom mjestu kao neki daleki odjek. Ovo je pre svega SF, komedija, thriller, melodrama čak, ima i te elemente, pa tek onda malčice, možda kao truntice horror. I teenagerski film, da kažemo. Pa da, u okviru komedije, da. Recimo. I vrlo je solidan u smislu da kao nastavak, onako brzo urađen posle prvog filma. Pa isti reditelj kao koji je radio Keca, Nikolas Langdon ili tako nešto. I su to njemu vratno prvo dva filma, mislim. Mislite još nešto, da li još nešto radio za Blumhouse, nisam siguran. Ovo je ona varijanta nastavka koji se lepo nadovezuje na prvi deo. Znači, mogu se baš gledati onako back to back. Vrlo su zahvalni za to. Koji se lepo nadovezuje na prvi deo, ali opet uspeva dovoljno da varira neke stvari, da ne bude čisto ono kao, sad ćemo da sve ono vrtimo iznova. Znači, ako je prvi deo bio ta mešavina Groundhog Day i Hudanica, u drugom delu, znači neću zaista ništa bitno spoilovati, ovo je već ono nešto što se vidi i u traileru i na samom početku, objasnili su taman stvari onoliko koliko je potrebno, u smislu da taj fenomen dana koji se ponavlja nije se desio tek tako, nema neke, aha, da kažem, ono, magične uzroke, nego su oni... Čovje se ide u uzrok, šta je? Vrlo su SF, ali u smislu da je taj uzrok kao neka varijanta gimika postavljena na početku, odnosno studijski projekat koji se malo otrgao kontroli. I to je to. Ne ulazi se ništa dalje. Znači, nema sad tu, ne znam, kakve potpuno nepotrebne kvazi nauke. Znači, oni sve vreme pokušavaju sad tu nešto da poprave, ali to nije bitno. Ne gnjevi nas film sa tim. Nego radi blagu varijaciju na ono što su videli u prvom filmu, u smislu da sad se u sve to upliću i multiverzumi, već se na samom početku pominje Back to the Future drugi deo, kao što se i u prvom filmu bukvalno pomenuo Groundhog Day. Jasno se, znači, stavio do znanja da o čemu su scenaristi razmišljali, i ako bi nešto zamerio filmu je što, a opet ovo je malo i subjektivno, što, kažem, više komedija, i taj humor je meni lično bio malo hit and miss, u smislu da je na par momenta za moj ukus bio malo over the top. Odnosno, ima jedna, na primjer, scena koja baš mi djeluje kao da je iz neke 80s teenage komedije, malo je bila i opet neki momenti koji su mi djelovali više kao nešto što bi prošlo u, recimo, nekom nastavku Deadpoola, ali ovde mi djeluje kao, ok, ne mogu baš tako da prihvatim da bi ovaj lik se tek tako onako samo ubio na vrlo bolne načine danom za dan. Mislim, to je kao gag u filmu predstavljeno, ali to je više gag koji bi prošao u Deadpoolu, meni je ovdje bilo malo, a malo je pretjerano. Ali opet kažem, tu su mi neke manje zamerke. U generalno je dostojan nastavak, dovoljno je drugačiji, odlazi čak i u nekom pravcu koji na momente nisam očekivao, to što kažem da je na momente melodrama, odnosno da ima nekoliko, da Jessica Roth zapravo ima nekoliko iznenađujuće dobrih dramskih scena koji nisam očekivao da vidim u ovom filmu, pošto povremeno zaista malo i preteruje sa komedijom. Whodunit je ovde u nekom četvrtom planu potpuno, za razliku od prvog, i u suštini ljudi kažu da je lako pogoditi ko je ubica. Ja nisam, iz jednog prostora razloga što sam od početka imao neku svoju
teoriju koja izgleda ispala malo preambiciozna za film. Oni se nisu rešili da idu u tako mračnom pravcu, nego su ponudili nešto drugo. Sad opet neću da spoilujem, ali to je manje bitan deo. A ima čak i, da, pošto su svi otišli maltene odmah posle kraja filma, pa su propustili mid-credits scenu, koju sam ja više doživeo kao simpatičan vic, odnosno nadam se da neće ići u tom pravcu, jer ta mid-credits scena može da posluži kao teaser za sledeći deo. A postavljena je bina za sledeći deo. Jeste, s tim što se ja ipak nadam da je to više bila šala, jer iskreno ne sviđa mi se to postavljanje. A bez te scene, da li je... To je sve zaokruženo kako, mislim, zaokruženo kako treba, može da se nastavlja... Ma da bilo i u prvom filmu. Može, to je ona varijanta, može da se nastavlja, a ne mora. I koji ti se više svidio, prvi ili drugi? Tu su negde prvi, da. Prvi više zato što je opet bilo nekako neočekivanije. Ovdje postoji taj, opet malo slično i kod Deadpoola, gde postoji ta varijanta... Nečeg što je samo po sebi bilo novo, sveže, i onda se kad se to ponavlja, malo postoji taj moment ono kao, da, već smo videli to u prvom filmu, ali opet i dovoljno drugačiji, i glavna glumica je stvarno sjajna da može da nosi film, da sad i u trećem delu, a verujem da će ga snimiti, mislim, nije on ne prolazi nešto najbolje u bioskopima, nažalost. Da, vidi se. Ali opet mislim da ti filmi stvarno ne koštaju puno, tako da ja se nadam da će uraditi treći deo, da će opet u nekom potpuno trećem pravcu. Baš drugačije od prvog, mislim. Više, kažem, više, mnogo više je sci-fi komedija. Prvi nije bio uopšte. Bio je horror komedija. Jest. Jako blago horror, ali nije bilo... Ovde taj horror potpuno i taj whodunit moment je gurnut potpuno neki treći plan zarad opet nečeg sad malo drugačijeg. Zapravo, mislim, ovo jeste za sada prilično slaba godina. Ali vjerojatno mi je ovo i ono najbolje što sam pogledao. Najbolje. Iz ove godine, da. Gledat ću, eto, nismo se lepo uskladili da gledamo ovaj iste filmove. Ja sam ostavio, gledat ću sutra preksutra. Da, da. Vjerojatno, a ti će vjerojatno sutra preksutra gledaš Alitu. Pa ako stignem, da. Gledat ću i malo, svidio se meni prvi deo, ali... Bio je prijatno iznenađenje, mi je bio zabavan, ali na kraju nekako imamo bar pet boljih time loop filmova. Od Groundhog Day-a do Edge of Tomorrow, do Source Code, do... Ovo je imalo svoj drugačiji spin. Jest. I simpatično je sve to bilo. Mislim da mi je bio, ono, kad sam pravio listu 50 filmova, pridunu negde, kao ono, okej, da se gleda, ali ništa, nemojte da žurite. Vjerojatno će i ovaj biti tako, ali gledat ću. Da, samo malo upozorenje za ono iritantne tineđere u bioskopu koga gledate. Da, ali da, najviše drži film glumica, ona je sjajna i zbog njene harizme mi je najviše radio film. Jer je toliko gledljiva, toliko je harizmatična, šarmantna, da onako malo i progledaš kroz prste neke manje filma. Ok, ja sam gledao Alitu. I meni je ovo najbolje što sam gledao, samo zato što je najslabija godina. Eto, dva solidna filma smo dobili, ali sam mnogo isfrustriran ovim filmom. I ovo je, malo sam njehao oko filma, ali, znaš, pričali smo o nekim filmom o prethodnih par nedelja, kad je ceo film onako nebitan ili... onako ne ostavi nikakav utisak na tebe. U ovom filmu sam imao stvari koje su mi se ekstremno svidele i stvari koje mi se uopšte nisu svidele. I zbog toga sam bio isfrustriran, jer delovi filma koji rade su vrhunski. Ja sam znači, bukvalno išlo tokom filma od ovo je genijalno, ovo je užasno, ovo je genijalno, ovo je užasno, i to se stalno smenjivalo. Nije imalo čak ni ničega što je bilo onako, nego je sve bilo ili fenomenalno ili užasno. Film je adaptacija mange i anime iz 90-ih, režirao Rodriguez, producirao Cameron, koji je hteo da režira ovaj film 20 godina, ali na kraju odlučio da će ipak da snimi
15 avatara umjesto Alite. I film je jako kameronovski. I zaplet filma je da Christoph Waltz, koji glumi doktora u tom nekom cyberpunk svetu, nađe telo, to jest deo, glavu, mozak, pošto oni imaju kao te stemove tog kiborga Alite, da mu novo telo i tretira je kao ćerku. I imamo ceo taj posle... I da, malo je, ima Elysium, ali ovo je mnogo pre Elysiuma, tako da... Elysium je pozajmio odatle. Imamo dole siromašni grad, koji ono, kopa rudu i šta veće, imamo gore grad gde žive bogati i svima je cilj da odu gore. Malo ono kao kritika na klasu, jel te, suptilno, ne uopšte. I sad idemo prvo, ono što vjerojatno svima... Svi će prvo da pohvale da je vizualno neverovatan. Ovo je toliko besprekorno urađeno da nije realno. Pošto ceo Alitu glumi, evo sad ne mogu se setim, Roza Salazar. Ali ona je radila motion capture. Da. I skroz lice je, nije njeno. I sve, mislim, uopšte nije njeno, čak ima one velike oči koje se... Evo, ovo je još jedan primjer, nešto što je mnogo loše izgledalo u traileru, a sad izgleda fenomenalno. I ja mislim da je ovo, ako ne najbolja, onda može samo Andy Serkis da parira sa, da imamo nekog motion capture lika, ono kad je glumio Cezara. Neverovatno je odglumljeno i neverovatni su efekti. To sve vreme deluje super realistično. Mi imamo tu anime devojčicu koja je ono, svi ostali likovi oko nje su pravi glumci. Ne vidi se, nikad ni na trenutak ne pomisliš da se to ne uklapa, da je to CGI, to je fenomenalno. Grad je fenomenalan, dizajn svega je besprekoran, imamo mnogi one kiborg ljude koji imaju, na primjer, samo ljudsko lice i sve je sve robotizovano, imamo tu Ed Skrin glumi jednog i nevjerojatno je, vizualno je... Fenomenalan film. To se vidi, mislim, on košta oko nešto 200 miliona i ove godine, ono, ja mislim da samo Star Wars i Infinity, i ovaj Endgame mogu da izgledaju bolje od ovog filma. I, kažem, sviđa mi se dizajn svega, sve, svi likovi su fenomenalno dizajnirani, sve neke čudna vozila, oružija, neprijatelji, brodovi, sve je fenomenalno. I ovo je toliko anima da to nije... Normalno. Ovo je najbolje predstavljanje anime tog senzibiliteta na filmu. I zbog toga i dobro i loše. Jer su baš preneo... Kao što je sa filmom Sin City on preneo strip na film, ovo je preneo je animu na film Rodriguez. I to je uradio fenomenalno jer su kadriranje, sve nekako kako izgleda akcija, kako... kostimi, frizure, sve je, čak i dijalog, sve je anima. Sad, zbog toga može da bude loše. World building je fenomenalan i to je... Ono što mi se, sad to može da vam se svidi ili ne, jer je ovo kao, ne znam, prva sezona serije koja će imati 5 sezona. Jer je samo world building, world building, world building, world building i sad se očekuje da ovo ima još 5 delova, naravno. Što meni ne smeta, jer ne može drugačije ovo da se odradi. Jednostavno, to meni nije smetalo ni kod Warcraft filma, ni kod mnogih filmova, jer to su svetovi i to je lore koji jednostavno ne može u 2 sata da se stane i to jednostavno postaviš figure u najbolje što možeš i nadaš se da će biti uspešno pa da se prave novi delovi. Ako gledamo i samo pilot Game of Thronesa, on... nije dobar u tom smislu, jer ono, kao, nagoveštava mnoge stvari, a ništa ne objašnjava. I to je ovde isto urađeno, nažalost. Ali akcija, vizualno, što se tiče sveta, dizajna, sve je to fenomenalno, stvarno. Jako je brz ritam filma, stalno se nešto dešava. E sada, da krenemo u negativne stvari. Stvar koja mi najviše smetala je da je... Ne znam iz kog razloga ovo
ima malo YA senzibilitete. Ne znam zašto je to moralo da se desi. Ima taj neki... Ona upozna nekog dečka i oni imaju neku romancu koja toliko nije... Nema hemije, ne radi jednostavno, a mnogo je stavljen fokus na nju. A film, kad bi se izbacila romanca iz toga, sasvim bi mogao da funkcioniše. Tako da uopšte ne znam zašto je stavljeno to tu. Kao za tinejdžere, ja nisam tinejdžer i to je meni mnogo smetalo i ceo njihov odnos nije funkcionisao i to je mnogo smetalo. Imalo je nekog malo cringe dijaloga i sam kraj je... Ja nisam znao da se film završio i sad... jer nije ni ono kao ok, završio se i da vidimo šta će da se desi u sledećem broju, nego samo je bilo cut, kao da su nemaju više para, nemaju, kao da je 70% filma bilo završeno i tu su stali. Ali jer još ja sam video negde online kad sam pogledao da film traje 2 sata i 22 minuta. Ja sam ono negde pri kraju kad se dešavalo te scene, a pa super, još jedno 15 minuta, da vidim, sledećih 15 minuta, ono, 20 minuta, vidim da se približava trećem činu. Ali ne, ja nisam vidio tačno, bilo je 2 sata i 2 minuta. Da. I film se samo završio i ja rekao šta, gledam okolo i to su svi radili. Da. Ceo, pošto sam gledao skoro puno u bioskopskoj sali, svi su gledali okolo kao šta je ovaj greška sa projektorom nešto, zašto kredic, ono. Stvarno je... Nisam video kraj koji je više onako, koji toliko nije kraj. I samo vidimo, jer mi postoji kao taj, kao prvo, odmah ću ja spoilerim, taj svet gore ne vidimo. A ne vidimo ni tog lika koji je kao glavni negativac, sve vreme on se pojavljuje i vidimo ga u posljednjem kadru. I to je jedan veoma, veoma, veoma poznat glumac. Koji ima jednu sekundu samo. Jel znaš ko je možda? Ne znam, samo mi reci da nije Matt Damon. Nije Matt Damon. Znači, nije surprise Matt Damon. Reći ću ti, jer, reći ti ako hoćeš posle snimanja, jer neću ovo iznenađenje nikom da... Jer totalno neočekivano. Odavno ovaj glumac... Jel veće iznenađenje nego onaj ničim izazvani cameo u filmu Polar? Već. Ok, onda nema nikad. Jer ovaj glumac nije glumio u ovakvim filmovima skoro nikad. Aha. Ja znam da je on glumio samo u jednom visokobudžetnom filmu. Ok. Blockbusteru, više da kažemo, okay. Art glumac. Odlično, nema mi kažeš, pokušat ću da sam razmislim i pogodim to. Ali što, i samo to što znači ono kao gledat ćemo u sledećem nastavku, ono... Ali nije, uopšte nema, ni... Mnogi filmu, kao što sam rekao, ono, ostavljaju kao otprilike za okružaj, ali da. Mnogo toga ostave za sledeći deo. Ovo, još osjećaj da je ovo nemaš... završeno poglavlje, mislim, da. U prvom Fellowship of the Rings. Da. Imaš tačno, ako nisi čitao, osjećaš da je to ovo nema, kraj poglavlja. Ovo nema. Tako, i mnogo sam podeljen oko ovog filma, tako da svidio mi se, jer sve to veoma je maštovit, veoma je kreativan, veoma je prelep, je inventivan, je... zabavan je, ali cela ta YA strana, kad god, tipa kada Alita priča sa Christophom Waltzom, imamo Jennifer Connelly glumi ovde, imamo Mahershala Ali ovde, sve to super. Ne najsjajnije, ima po neki cringe trenutak, ali sve to onako prilično radi, onako, na tom nekom blockbusterskom nivou. Ali kad god ona priča s tim njenim dečkom, da. To je sve užasno. Bez toga bi bio 100 puta bolji film. I da, sam kraj je toliko šokantan u najnegativnijem smislu, zbog toga što se samo preseče, da mi je to smetalo. Ako se gleda, ovo se gleda u bioskopu. Da, jasno. Ovo je vizuelno, ono, eye candy pravi. Samo zbog toga, Brady, samo zbog toga, jer nemamo mnogo ovakvih filmova, pogotovo što ima taj anime izgled, jer svi, sad imamo mnoge filmove koji sjajno izgledaju, ali izgledaju svi isto. Da. Svi blockbuster izgledaju isto, ovo je blockbuster koji izgleda totalno drugačije, ali fenomenalno. Ovo je tako, nekako jednom u godinu ili u dve godine dobijemo taj visokobudžetni novi SF film koji ne prođe dobro. Tipo Valerian.
Valerian, pa i Blade Runner, ali ovo je mnogo više kao Valerian. Da, da. Ili Jupiter Ascending, da. Ili... Ovo je možda najbolje od ta tri. Dobre. Znači, ako kažem da Jupiter Ascending je baš ono trash, Valerian je tu i tamo. Nešto između. Nešto između. I ovo još nije baš, baš dobro, ali više je dobro nego što nije. Uh-huh. Tako da, ako malo zažmurite kad su ti cringe momenti i ako ne očekujete kraj, ovo super može da vas zabavi da dva sata budete u tom svetu. Da, ovo zapravo zvuči kao da je dobro znati unapred ono, da nećeš dobiti zaokruženu priču, pa sad ako hoćeš da putujem u snima gledaš. Ja čak i nisam znao, ja sam čuo da neće biti zaokružena priča, ali ne toliko. Toliko, kao da su svi iscepane posljednje 20 strana iz knjige. Ali gledajte ovaj film, joj, ja samo, da se malo pokrene nešto novo u Hollywoodu, pa će neko drugi možda bolje da snime nešto ovako, jer postaje dosadno da jedini visokobudžetni filmovi koji gledamo su Disneyvi. Da. Pa bar, jer ovo, koji studij, evo sad ne mogu se sjeti? Paramount? Stvarno nešto. Ne mogu se sjeti. Koji logo je išao na početku, ne sjeti? Ne mogu se sjeti, ne mogu se sjeti. Ne znam. Ali... treba i drugi studiji da snimaju nešto, i ovo je bar drugačije i originalno, i možda bi ovo, kad bismo dobili drugi deo, bilo ispeglano, i ja bih volio da vidim drugi deo. Pa, ja mislim da će ovo zavisiti od toga kako prođe na globalnom nivou. Najviše, evo, ono što najviše može da sumira moj utisak je volio bih da vidim drugi deo. Da, da. Tako, naprimjer, Mortal Engines, kad sam gledao... Ne želiš drugi deo. Ne želim, ni taj, ne volim ni taj prvi što je postoji, ili ne znam... Ovo je mnogo bolje toga, mnogo, mnogo, mnogo bolje. Mm-hmm. Više boljeg nego lošeg, ali ti loši delovi su baš loši. Ali šta da se radi, ovo je eto, možda, ovo i Escape Room su bila dva filma koje bih onako oprezno, za sada gledajući Happy Day Day, dva filma koje bih oprezno preporučio od svega što sam gledao ove godine. Gledat ćeš vrlo ovih dana. Hoću. Jer ako ne gledaš Prefesta, neće da gledaš uopšte. Da. Imaš do petka. To je to što se tiče ove epizode, evo sad tipo, ja mislim da smo sve bolji što se tiče kontrolisanja vremena. Sve efikasni. Da. Hvala vam što ste slušali. Sljedeća epizoda bit će reakcija na Oscara, i da ne pričamo malo i o 2018. i Oscaru neko vreme. Imaš nešto kažeš pre... To je to. Da. Možda budemo gledali neki film sa festa, pošto fest kreće u petak, u subotu i nedelju, nećemo da pričamo o njima. Da, sačut ćemo sve to za... Tipa ako gledam, ne znam, možda Cold Pursuit ili... E, da, pojavio se ovaj... Moramo o tome da pričamo. Šta? Ovaj, Matthew McConaughey, ovaj film, kako se remiti. Sremiti. Da, ovaj, mislim da idem i u bioskop da gledam, ali moćemo da gledamo online. Eto, možda to tako par filmova, i Oskari će biti glavna tema i vesti, naravno, a posle ona tamo nedje će biti sve o festu, koliko god budemo gledali, što god budemo gledali. Da. Ok, za Serenity će morati da se radi spoiler review, pošto ja sam se već spoilovao kad je taj film u pitanju, i to je toliko what the fuck, da pretpostavljam da ćemo... Ok, ja da čekam gledam, vratno ga večeras gledam, skinu, tako da... To uživa, ja sam previše, ono, kao mrtva sam umoram, otprilike, u takvom sam stanju da će mi tačno, ono, kao leći nova epizoda Walking Dead. Da se upavaš negdje na pola. Da. Da. Uživaj u Mišon dok je tu. Hoću. To je bilo to za danas, hvala na slušanju, Film Fix kao i uvek, pišite nam, lajkite, šerujte, subscribeujte se, i do sljedećeg slušanja, pozdrav!